dragi moji YouTubeovci, kažu da je prevoz ovaj super, ovaj, kažu da su zadovoljni ovi direkciji, javni prevoz, direktor GSP-a, kaže da se narod vozi tuto kompleto, turbo, ali ne bi se rekao. Druže, da te pitam, kako stoje stanje sa prevozom, jel ti odgovara ovako ovaj dobro stoje? Meni je sve dobro. Znači, odgovara? Znači da je super. Da vas pitam, kako vam odgovara ovaj autobus ovaj? Fantastično. Znači nema bolje, a? Nema bolje. Znači vi ste zadovoljni? Prezadovoljni. Znači, i koliko ste čekali autobus? Minut. Minut? Znači odmah je stigo. Braje! Druže, kaži nešto, braje! Druže, kaži nešto, jesi zadovoljan prevozom ovim gradskim direkcijama za javni prevoz i to? Nisi zadovoljan? Drugarice, kaži nešto. Jesi zadovoljan prevozom? Jesi, jel? Da kaže direktor, znači da bude 23 dinara kao karta, a kad bi bilo, kad bi svi plaćali, bilo bi u redu. A u stvari, i za on opet to ne, to je samo rekao, ovaj, u beogradski program kao nešto što bi moglo da bude, a u stvari oni neće to. Znači, kako to, ako ti ne popustiš, kako ću ja, kao obični putnik, znači sad je 70 dinara karta, a mjesto da bude 30 dinara, narod bi plaćao, tako. A što ne uvedu 30 dinara kartu i narod bi plaćao? E, on je rekao, narod ću da popustim, ali malo sutra. Pa što dolazi on na beogradski program da mi daje pogače, a ne a, samo rečima. Daj ti meni konkretno pogače. Pogače. Drugarice, da vas pitam, kako je stanje u autobusu? Ovaj, vam odgovara ovaj autobus? Odgovara. Mislim, ovaj, se uživate u prevozu? Znači, i koliko ste čekali autobus? 5 minuta, evo žena je čekala 5 minuta autobus. Tako je čas. Drugarice, kaži nešto za ovaj prvi program ovaj Kaleta. Kažite vi, drugarice i drugovi. Kaži, vas pitam. Mi smo zadovoljni. Kako, jeste zadovoljni? Jeste. Znači da, ono, i koliko ste čekali autobus? Pa, tako 65 minuta. Znači, zadovoljni ste? Da. Druže, jesi ti zadovoljan prevozom u direkciju za javni prevoz i ovaj... A šta je rekao ovaj direktor, se slažeš s tim da bi bilo 30 dinara karta ako bi oni teli, a oni neće da popuste? Nije u redu, je tako? Znači, da li bi narodu popust, ali malo sutra? To je samo kao... Bilo bi lepo, ali neće da popuste. E, nećemo ni mi. Nećemo ni mi. Karta je 70 dinara i treba da pojeftini. Ovaj narod uživa u životu, ali vidiš kako je, jedva se drži za drugo. Nije doročkovo. Da ne. Drugarice, kaži ti nešto. Kako se osjećaš u autobusu? Druže, da ti pitam, kako se ti vi osjećate u autobusu? Jeste čekali autobus dugo? 5 minuta ste čekali. A vi, drugarice, jeste čekali puno autobusa. To je to.